Ne prestaje interesovanje i publike i pozorišnih stručnjaka za predstavu Strah, jedna topla ljudska priča. Narednom izvođenju u Pirotu 11. maja prisustvovaće i selektori dva festivala. Dolaze selektori sa Sterijinog pozorja i Joakima Vujića. Biće tu još nekih kritičara koji su zainteresovani da pogledaju našu predstavu, mada su i dolazio i kritičarski karavan u međuvremenu koji je gledao ovu predstavu. Strah će kraje maja moći da vidi i publika u Beogradu. Ansambal Narodnog pozorišta Pirot igraće ovaj komad 24. i 25. maja u Prestoničkom Narodnom pozorištu na sceni Raša Plaović. To nam je i velika čast, tako da radujemo se tom gostovanju, s obzirom da je dosta pozorišnog sveta bilo zainteresovano da pogleda našu predstavu, koja je ostavila velikog traga ne samo u našem pozorištu, nego u celoj srpskoj javnosti, tako zato i to veliko interesovanje. I eto, bit će jedna lepa atmosfera u Narodnom pozorištu Beograd 24. i 25. maja. Najverovatno ćemo posle toga pružiti do Lazarevca i da se vratim jedna mala mini turneja. Na sceni Pirotskog teatra 17. i 18. maja dve premijere nove predstave Nemam da platim i Neću da platim, a 19. maja pred pirotskom publikom će biti Ana Karenjina, komad Narodnog pozorišta iz Niša.